Dobar dan, evo najavili ste za novu godinu zajedno sa Miroslavom i Lukasom nastupate, pa me zanima odakle datira vaše prijateljstvo i da li ste vi nekad nastupali možda do sada zajedno? Sa Miroslavom se znam 100 godina, ono, baš bukvalno još od 79. Evo, i meni je drago, nisam ga vidio, dobro, jedno mjesec dana vidimo se ovako. Sa Lukasom se onako, nisam se vidio skoro i znamo se ono, ali više, mnogo sa Miroslavom. Jeste imali prilike da sa Miroslavom nastupate zajedno? No, sad pričam koliko smo imali turneja, 80-ih, nema i broja. Jel pamtite nešto zanimljivo da sa nama podelite neku anegdotu vezanu za... Jao, ne bi se moglo se, to toliko bilo anegdota, išla je sama i Nada Topčagić, Usnija Ređepova, ja, Miroslav, to je to, bilo je baš, ma bilo je svega, bilo. Kažete mi, kakva je za vas bila ova godina? Pa sad malo pre rekao, bilo je dobro, ako računam i novu godinu koju sam proveo u Australiji, tad sam se sunčao, kupao, bilo predivno, ali ja sad malo kažem, 20-ak dana i ne vredi nostalgija vraćanje Beograda, već do sada. Mogao sam ostati još, posle toga sam imao ovamo turneje po bivšim i u prostorima, svuda Srbiji, Bosni. Bilo je dobro, radi se. Neke neostvarene želje, da kažemo, neke planove? Pa ne, nemam, eto, jedino, eto, taj neki koncert dugo, nisam pravio dugo u Beogradu, 15-ak i više godina, jedino to, ali o tom potom nadam se, ako ne, iduće, bit će ona tamo, ali više to zbog jubileja, ne zbog nekog sad, da ja sad pariram nekom i to ne. Znači, više obeležavanje jubileja. Šta biste vi izdvojili tokom toliko godina ste na estradi, kažete vas primate jubilej, da li možete setiti svojih početaka, kako je to bilo i kako komentarišete današnju muziku? Pa kako ne, ja sad kažem, prezadovoljan, u Rumi sam počinjao neke muzičke korake, u kafanama, držneda i tako sam davno iz kafane pravo otišao na Iliđu, tad prestižni festival u Sarajevo i dva puta uzastopno pobedio velike elite pevača i tako dalje. I tad to mi je bila odskočna daska, kasnije sam snimao. Volim da nas više ne uče, pa dobro jutro ko zori, prodao milion ploča. I kasnije sve ide ono, dok nije došlo, ne možemo nikom ništa to što za veka veko živi. I tako dalje. Eto. Nedavno ste izjavili da današnja omladina snima krš pesme. Ni. I nekako se, da kažem, ili se to pogrešno protumačilo ili izazvalo negativne komentare? Ne. To je, dobro sam to, hvala ti što ste to, ja sam negde pročito. Kažem za ova mlađa generacija, svi pevaju opasno. Bukvalno, skoro svi. Ali, dok ga ne vidiš, ne možeš da poznaš ko peva. E, to je, znači, fali im identitet. Znači, ne odskaču jedno od druge, osim, recimo, Darko Lazić. Mogu njega kritikovati kako hoće. Ali pevačina ima svoj, razumeš, da ga poznaju odmah, prepoznati. Jedan od njih, ima ih još, ali ne mogu sad da setim. E, tako me interesovalo neko, pa čak neko i da, recimo, pre bilo popularni promukli glasovi, kvaka, ali ga zna odmah svako. Ne mora neko, svi da čisto pevaju, ali da se izdvoji malo. E, to je to bilo. Za to krš pesme, ne, nego oni, ja ih sažaljevam, moraju da snimaju naše pesme, kavere. Ja nema ništa, recimo, protiv toga. Zašto? Meni, na primjer, volim te baš tako kako jesi uspjela pesma, vratio je ovaj mali, kako mu ime, ne znam, prsni. Meni to odlično. Njemu dobro, meni dobro, vratili mi pesmu. Pa Haljine svile, za koga čuvaš, Haljine svile? Isto snimio ovo nešto. Mnoge vaše... I uspjela i meni, vratila mi pesmu. I samo nek presnimavaju. Mnoge vaše kolege počeli su da naplaćuju to. Da li vi to isto radite? Ne mogu kolege naplaćati. Znaš ko to naplaćaju? Autori. Znači, autori, s punim pravom, naplaćuju. E sad, oni ne mogu recimo dati, otkud zna, mogu da neko presnimi, ne možemo niko ništa, bilo bi smešno. Bar ja mislim. Za takav ogromni hit... E sad ove neke poluhitove da neko presnimi i da ih pogura, to može. Mislim da smo se razumeli. Ali ima neko od mlađih sa kim bi volili da snimite duet?
Jao, i to ti je dobro pitanje. Nikad nisam snimao duet ni s muškim, ni s ženskim, ali možda bi dobra ideja, nikad nisam, možda. Eventualno moja ljubimica Dragana, možda. Dragana? Mirković, koja je snimala jedno, snimala mi je par pesama prateće vokale. Jednom kad se zaljubiš i tako dalje, bit će ti jasno, tako dalje. Naprimjer, što ne mora da znači da je neko drugi. Koji su vam planovi za narednu godinu? Ili Mira Škorić isto mi je divna. Za narednu godinu, otroko, radi se ono, nemam šta ja sad, to je. Tražite nove pesme, da snimate nešto? Pa imam neku pesmu ili dve, mada razmišljam, ali izdaću sigurno jednu. Koliko biste novca izdvojili za dobar hit? Pa nema to. Mnogi vaše kolege kažu da bi dale sve pare koje ima. Prvo, pa to ti je lutrija bila, ne sad, kad ima mnogo pevača. To je od uvek bila lutrija i kad je bilo mnogo manje pevača. Nikad ti ne znaš. Ti kažeš, znaš ono, kad vičeš, a ovo je hit, ono baš ne bude. A kad ne... Se to dešavalo u karijeri? Pa kako ne, a kad neko tek onako, ono, plana je da ne bude. Evo pa prvo, recimo, ne može nam niko ništa, niko ne može da veruje. Ja sam tad se snimila, osam pesama se snimala. Ja sam imao neku pesmu, ne ljubi u snovima, ja sam mislio, rekao, ona je A1, vodeća. Međutim, kum, pokoj Novica, koji je bio hitmaker svih vremena, ne možem niko ništa. Bio čovjek u pravu, znači ja bi pogrešio. Znači, mora uvek neko da te konsultuje. Znači, nikad ne može da garantuje šta će biti hit. To nemaš, to narod odlučuje. Znači, to je lutrija. Ali nekad moraš i ne bude hit. Pa do, pa bit će drugi, bit će treći, nešto mora da... Treba biti uporan. Hvala vam puno na izdanom redu. Hvala i vam, živjela.